Kako i zašto si izabrao MMA? Izabrao sam MMA zbog prijatelja koji su me upoznali s njim i to je to. To je s MMA. Jesi li se bavio nekim drugim sportom prije toga? Jesam sa više sportova, uglavnom su bili borilački, što se tiče lopte, fudbal samo. Kako baš MMA? Zašto ne neki drugi borilački sport? Pa ja nemam pojma, eto, svidao mi se, da eto kažem, drugari su me predstavili MMA-u, ja sam ostao i tako da, to je to. Ko ti je najveća sportska inspiracija? Pa ne znam, inspirišem se na mnogo više mesta, nije samo jedna osoba, tako da sada nabrajam više njih, nema smisla, ali uglavnom šampioni. Što bi pobjeda u Fonu značila za tebe? Bolje kotiranje u organizaciji, spotlight jako dobar, dobri highlightovi, to je to. Koji ti je najveći strah u ringu? Nemam straha, ulazim spreman i ne plašim se rezultata. Kako se nosiš sa teškim trenucima? Isto kao i sa dobrim. Imaš li neki ritual prije borbe? Ne, uglavnom je zagrevanje, vežbe disanja, sve osnovne stvari. Ne bi to svrstao u ritual, to su neke stvari koje moraju da se rade, tako da to je to. Nemaš neku srećenošu, nisi praznovjeran? Ne, Bog mi čuva leđe, tako da ne moram sad ja nešto. Koliko puta ideš na WC prije borbe? Na WC? Pa nemam pojma. Jedno mi se desilo da je bilo minut pred borbu, tako da više ni ne idem. Jesi stigao natrag? Naravno. Kako smiruješ živce prije ulaska u ring? Pa ne znam, trudim se da nešto ne overtinkujem, uglavnom ostajem prisutan. Bi li rekao da se više boriš instinktima ili glavom? To je dobro pitanje. Pa ne znam, mislim da treba da bude podeljena stvar. Jer ako se neko bori samo instinktom, on je životinja, ako se boriš samo glavom, onda izgubiš moment za reakciju, tako da mislim da je uparivanje ta dva idealna kombinacija. A u prijatnom životu? Glava. Da se snima film po tvom životu, ko bi te glumio? Nemam pojma.